Ko je pomerio rok? Nismo zaključili ništa. Ko je pomerio rok? Ko je dao od ovih ljudi ovde se pomeri rok? 30. april je se pojavio prošli put kao neki rok, odnosno 1. maj. 15. april. Ljudi, molim vas. Znači 15. april. Nemojte dajete sebi za pravo da vi rastežete rokove. Niste vi državni vrh, niste vi ugovorili ove poslove. Niste ovde da radite. Ma ko je? Zna se ko ovde voli da pomera rokove. Ko voli da rasteže? Državni vrh. Uostalom, narod je na izborima jasno rekao ko jedini sme da ga rasteže. E, nakon ovoga, ministre, idite na, a oni bivši su pokrali sve rokove, 619 miliona rokova, a kad završite sa tim, idete na kinjenje novinara. Ali polako doći ćemo dotle, idemo ono step by step, trenirajte prvo još na drobnjaku. Cimajte ga malo drobnjaka, slobodno ga, cimnite ga malo, možemo. Molim vas, do 15. aprila, gospoda iz Kine, Azvirt, naši kooperanti, direktore, nemoj da me razočaravate, nemojte da dozvoljavate to. Nemoj, slažemo se s ministrom, gospodin Drobnjak, nemojte nas da razočaravate. Ubedljivi ste u ulozi potkinjenog kad vam je tu glavni glumac. Ali vi, Drobnjak, morate profesionalac i kome god da se digne, funkcija iznad vaše, vi dajte maksimum potčinjenosti. Nema velikih i malih funkcionera. I to bi verovatno bio kraj ovog skeča, ali pošto publika voli da vidi i ono što nije ušlo u program, evo jednog bonus snimka. Dakle, Toma Mona kada se kamere ugase. Tačnije, kada se kamere samo spuste, a ne ugase. I mikrofon i dalje radi. I ti si odgovorna. Ovde je visok procenat radova već završen, ali ovo što ostaje... I otiću, bre, daju ćemo se završiti sve, bre, jebo te nemamo više, jebo te već smo rekli da ćemo završiti. Evo ga, tu je Drobnjak Tubić, pa vi ste jebote, ovdje došli ste ko Messi, jebote, i Cristiano Ronaldo, da i završite, šta mi priča, čovjek ima problem na tunelu je. To je na tunelu, pa nemoj da me zajebavaš, bre, ja ti menjam sjelice, stavite jebene sjelice, bre, pa nije to neka filozofija, jebote, kakve probleme imamo na tunelu je. Ma mislim, ne znam šta, nije ovo železnica, ne pravimo mi avione, jebote. Kažu smo problem na osvetljenju tunela, daj bre čoveče. Dobro, ajde, ministar psuje. Pa mlad čovek, srčan, a i na gradilištu je, mora se uklopi sa majstorima. I treba ga razumeti. On toliko želi da građani što pre dobiju taj put, da to prosto izbija iz njega kulja želja za boljim životom stanovništva. Pa jebote, građani čekaju. Oni sad idu nekim okolnim putevima, jebote. Pa nemojte jebote narod da pati zbog jebenih sijalica, jebote Ronalda, jebote Mesija, jebote. Dakle, interes građana na prvom mestu i otuda nervoza, otuda ne izdrž. Pa je li tako? Ti istrži ove lampe onda ako je to problem. Ajde, molim vas da to završimo, jebo. To nam je prvi sada, to mi je prvi penal. Nemojte tu da me prodate, je. Nećemo mi se. Ma nemoj da me prodate, pa vi prvi. Nema šanse. Vi prvi. Šta ja prvi? A ti ste mi najsumljiviji. Ako me zajebete? Nemoj tako, nemojte tako. To nemojte tako, to nije vero. Ne verujem, ne verujem, otišli smo. Ipak izgleda nisu prioritet građani, već jedan građanin, Toma Mona, koji je u frci zbog jednog drugog građanina, poznatijeg kao jedan čovek. I šta mislite, ko će biti kriv ako se mnogo probiju rokovi, ako se mnogo rastegne? Pa neće Drobnjak, nego baš ovaj mali. Kome to prvi penal i nemojte tu da ga prodate, jebote, sad mu je ovo važno, onaj gore sve gleda, jebi ga. Poštovani radnici, građevinci, putari i ostali Drobnjaci, sada je sve na vama. Budućnost, ne toliko građana, jebeš građane, ali jednog mladog ministra u vašim je vrednim rukama. I neka vas u napornom, danonoćnom radu vodi jedna blistava misao. Ako završite kad treba, Toma Mona će dati važan prvi gol iz penala. Probijete li rokove, bit će napenaljen. Pa jebote, hoćete Tomu Monu da krenu da zovu Toma penal, jebote. I tamo sad da ga prodate kad je toliko napredovao. Znam, zvuči čudno. Ali sve ovo što smo videli jeste veliki napredak u odnosu na ono od pre godinu dana. Ljudi, pa Drobnjak bi se više uplašio da mu je ovo rekao. Direktore, priđite malo. Drobnjak u fazonu, brate, bolje da ga slušam, ovo je lud. Udavit će me kravatom, napravit će tašno od mene. Zaključuje ministar Momirović. Zaboravih, stavio sam da mi tako zvoni mobilni, izvinjam se.